sad odlučili na večno ćutanje. Ako se predomisliš, tebi su vrata uvek otvorena. Imam, obećao sam jednu alternativnu televiziju, to je Balkan Info, još jedan put da gostujem kod njih sutra veče. I to je sve što ću i ja se povlačim iz ovoga. Želim da se zahvalim vama i svim ostalim ljudima koji su mi omogućili da učestvujem i tako dalje. I da se izvinem svim ljudima koje sam nenamerno uvredio u žaru borbe koje sam vodio, odnosno mojim istupima i najavama. I na osnovu informacija koje si imao tada. Tako je, normalno. Znači, ništa nije bilo zlonamerno i sve što sam mislio i uradio stojim iza toga i želim uvek da odgovaram za dela koje sam učinio. Tebi posebno hvala. Ti si prvi čovek od 2000. godine koji mi je dozvolio da opšte izađem u javnost i iznesem činjenice. Tako da smatram da posle 20 godina je stvarno dosta. Ako za 20 godina nisam uspeo da uradim stvari koje sam uradio... Ali nastavit ćemo da se družimo privatno, ako ne preko televizije. Tako je, hvala vama isto. Tako da ćemo čuti vaš glas preko kolege Marića, nemojte brinuti. Hvala vam puno. Kad se predomislite, dobrodošli ste. Hvala vam. Nastavljamo dalje naš jutarnji program.